Ajde, ajde. O, dobrodošli u naš novi serijal videa o moja nova kancelarija / radionica / studio. I evo nas u jednom sjajnom prostoru od nekih, da kažemo, do 100 kvadrata koji će biti namenjeno SS Mods prostorijama, znači definitivno firma dobija, da kažemo, neke svoje prostorije, što je izuzetno bitno za moj lični, a i firmin budući rad. Da vas provedem, ovo neće da bude neki MTV, ono, Cribes, moja kuća već od tvoje, nebitno je to uopšte. Ovde je bitno da na kraju krajeva će moći da se komfornije radi, fotka, recenziše, buši, seče i tako dalje i tako dalje. Sad smo trenutno u hodniku, iza mene kupatilo koje je trenutno u ruševinama, ali sve je u ruševinama, to ćete sada vidite. Inače, ovdje traju radovi već neka 2 meseca. Kogod to zvučalo glupo ovdje da jesmo, trenutno je 2 meseca skoro svakodnevnog rada. Prvo što ću vam pokazati je moja, to jest naša osobe koja snima sve vreme, moja supruga Maki, okruglica. Nije kocka kako Duleta, nego okruglica. Ona snima, pravi ovdje razne kombinacije, videe, svašta nešto. Sad ćemo vam pokazati našu buduću kancelariju. Znači imamo sad deo gde je kancelarija, radni stolovi i tako dalje. Idemo. Tadam! Mislim da je jako fin prostor, možda malo ječimo, verovatno ječimo pošto je prazno, ali evo, to je to, u principu nekih lepih 16 kvadrata za kancelariju, imamo lepog dnevnog svetla, mogu da budu otvoreni prozori, struja je već razvučena, ovaj zid smo pravili naknadno, vi na snimcima verovatno možete da vidite pošto je to Maki snimila, jer tako Maki snimila si. Znači imamo kompletno ovde, kao što se vidi, ovo kabliranje, tu su silni kablovi koji su došli do ovde, a to je sve infrastruktura za buduću firmu. Znači alarmi, kamere, UTP, CAT7, CAT6, za ovo, za ono, više ne znam šta smo sve Nemke i ja isprovlačili. Uglavnom tu dolazi veliki server rack, ovde je planiran moj sto sa mojim računarom i svim ostalim potrebnim stvarima. Ovde desno je Makina, tvoj sto, evo, struju sam ti izvuko, UTP spreman, CAT6 internet, nema više zezanja. Tako da, evo, treba to sad bukvalno još da se izgletuje, sredi, da mi počnemo, sami ćemo da farbamo stolariju, treba da ide u neku, kako se zove, ono, ebonojna. Moram to bude ono, zvezdica ebonojna. Uglavnom, da se sredi i naravno izabrali smo neku boju, to ćete da vidite u narednom videu, jel te, a sad ću da samo provedem kroz prostor. E, sad idemo u nešto što se zove studio. Tada! Ovo je prostorija malo veća nego ona, ili sad slična, ili kako god, namenjena studiju. Zamislite, ovdje će da bude samo fotografisanje. Također su radovi, kao što vidite, u pripremi, izvučena struja za plafonsku rasvetu, to je onaj, kako mi to zovemo, pantograf, jel te, da se sve to lakše. Na ovom zidu ovde, tu će biti roll-upovi, znači skidat će se kompletno platna i tako dalje. Ovde je planirana neka polica za foto opremu. Možda se desiti da radim i foto, recenzije i još nešto, to će biti najavi, ali da odgledam tajnu. Ovde će također biti jedna komoda, ali uglavnom, evo odavde, širi plan, evo ga. Odavde se može fotografisati, znači kompletno samo za to. Tu će biti jedan sto veliki na kome će moći da se menjaju podloge, pozadine i sve ostalo. Znači u buduće će biti pantograf rasveta. Sve, full, 3 kamere, sve. A ovaj prag ovde i pređete u nešto što se zove radionica. Opet neki, da kažemo, 20 kvadrata koji su namenjeni, jel te, samo radionici. Ono što je bitna stavka, dođi Maki da vidiš, ovo su moje patike, ovo je znači sad tu alat koji koristim. Odavde je mnogo bitna stavka što ja mogu da fotografišem skroz odavde tamo. Evo, skroz tamo, znači mogu da radim s nekih 200 mm objektivima i tako da je to bude onako wow, upečatljivo. Da, i ono što je opet bitno, opet struja za plafonsku rasvetu. Znači, Neša kad je kupovao imamo 2 pantografa, kompletno opremljena, tako da će i radionica biti, šta? Kompletno rasvetljena kako treba za buduće snimanja onoga što ćemo da pravimo, obećavam, mnogo dobrih modova. Na ovom zidu planiram jedan veliki pult,
4 nešto metra, da, tu će biti veliki pult sa alatima, sve ostalo, da će biti jedno ostrvo na kome će se raditi, također tamo police, tamo će biti jedan radni sto za, da kažemo, 3D štampač, to je planiramo da uključimo u svakodnevni rad, planiramo da uključimo 3D štampač. Znači, radit ćemo neke stvari koje će moći samo srediti 3D štampačima, jeste. Tako da evo, kao što vidite, džumbus je, ima puno posla, iako već 2 mjeseca, opet ponavljam, radimo na svemu ovome, ali trebalo je doprineti da ovaj prostor bude u startu pripremljen kako treba da bude, tako da čekamo majstora da dođe, danas nešto uzeo slobodan dan, što je apsolutno i normalno, ali evo, možemo i da poradimo neke stvari, da pripremimo i da sve to bude uskoro, da kažemo, u funkciji. A sada jedna tajna, ulazimo u specijalnu prostoriju. Šalim se, nije specijalna, nego će biti jedna lepa namenska prostorija koja će biti samo za uživanje, jel tako? Nije man cave, jer sve ovo je, da kažemo, neki man cave, ali ovo je prostorija samo za uživanje. Kao što vidite, ne izgleda tako. Trenutno je magacin za materijale, za gipsane ploče, za svašta nešto još što nam treba za renoviranje ko zna kude. Ali definitivno ovdje planiramo da napravimo jednu sobu kad dođu partneri, gosti i tako dalje, gdje ćemo moći šta? Da se igramo, zabavljamo i svašta još nešto. Trenutno ovo je najmanja prostorija koja će biti, ali bit će i najslađa, znači planiram tu jedan opasan setup. Ili će biti sad s ove strane, vidjet ćemo kako ćemo to da organizujemo, planiram jedan opasan setup sa foteljicama, zezanjem, muzikom, svetlom, TV-om. Znači nešto kad radiš tamo u kancelariji, možda dođeš ovde i da se kao čovjek opustiš, tako. Sedneš, malo popiješ, imat ćemo automat za kaficu, za ono, baš će da bude onako fancy druženje. E sad, ovo je samo uvodni video za jedan serijal koji se zove Moj studio ili Moja nova radionica ili opet // Ono što je činjenica je da još uvijek jurim partnere za mnoge stvari, tražim pomoć naravno kako prijatelja, tako i firmi koje su, eto, obslužuju neke delatnosti koje će meni značiti za budući rad. Ali, znači, nećemo da se pokolebamo, prvi video u serijalu, mi napredujemo i sopstvenim snagama, vama ako se ovo dopada i ako mislite da ima perspektivu, obavezno share, like, subscribe, napišite komentar šta mislite o ovakvim videima na mom YouTube kanalu, a ja vam obećavam još puno dobrog sadržaja na ovu temu, šta god je rekli, baš me briga, ali tako, ali znam da će nam se svidjeti šalom na stranu. Znači, ja sam Neša, ovo je SS Mods, novi studio, dobrodošli i družit ćemo se onoliko. Ćao!